Pozdrav svima ljudi, ja sam Boge ime Srbije. Danas sada vidite moju reakciju na bakvase bleja u Turskoj. Sada krenite. Onda se starta. Ja bože mi se tvoja, odjebim ti semiju na pupiću. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj, bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Drago je riba. Sedi po cijel dan u patilu Turskoj. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj, bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj, pare trošim svaki dani, nije mi mrskoj. Bleja u Turskoj, hotel sa zvezdica 5. Noži. Ajde onda posle pade mantiju. Čekaj da razmišljam ovo. A ovo je sprdnja, ja mislim da je ovo sprdnja. A ja trenutno njegovu sprdnju. Predsjedničkom apartmanu skidam ovaj rep. Jebte se kapi jer ja stogi škampi. Da se lepo provodim, javio sam mami. Na hotelu šetamo, pade mantiju, nosi silo, ljudi se divemo stilu i stilu. U bikinijima kurce, ribama sevaju, nije bitno što su ružne, samo skonutra i gledaju. Dođi na letovanje sa tvojom bakom. Dođi na letovanje sa tvojom bakom. Evo, moja baka je u Njemačkoj. Ako ne znam, ja idem na letovanje sa mojim bakom. Dobro, šanje s njim u Njemačku i izašao iz Njemačke. Sad ću vam pokažem posle. Šanje se preuhlačuju sve. Hlačuju, to je bilo u Njemačku, ajde. Sukiće masiram se Miki jako, pre odlaska na plažu mažem se buga i kremu. Pose se u Srbiji, kuće jenu, samo trošim pare, sa ribama se slikam. Ja mislim da je ovo neki 1200 eura. Na balkonu plus pika, pika, šurim pika, baklava. 1200 eura. Kolumbe i ostali slatkiši, a svake su i ribe kad traže potpisu sisi. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Jeli Bože. On je samo sprdnjao i zajeban. Bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Sedim po cijel dan u patilu. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Pare trošim svaki dan i nije mi mrskoj. Bleja u Turskoj, to je mnogo dobar mod. Dok sam u hotelu čašćavam osoblje stok. Bleja u Turskoj, to je najbolji stil lajfa. Malo se vozi Lambo, a malo jahta. Bleja u Turskoj, nadam se da sada shvataš. Bleja u Turskoj, institucija je zapas. Bleja u Turskoj, kasira se cijel dan, zato što bleja u Turskoj puca bam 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 bam. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Sedim po cijel dan u patilu. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Bleja u Turskoj, ali je ujemna stvar. Bleja u Turskoj, bleja u Turskoj. Pare trošim svaki dan i nije mi mrskoj. Može biti da što. Pa, fov je dobar. To sve je dobro. Treći zajebanci, to je dobro. I dobro je zajebavanje. I ljudi da dobro, pa se vidio moju reakciju. Meni se sviđa iskreno, slušao sam jedan 33.000 puta. Sam se ovo mi je prvi put da je slušao. Stvarno moram da kažem, mnogo mi se sviđa. Moji drugari tamo pričaju u školi. Da izašla pesma bleja u Turskoj. I čuo da izašla pesma koju sam ja ušao u Bakvas kanal. I ja mislim da je to kraj ovog videa. Aj vidimo se u sljedećem videu. Aj, čao.